U svakom slučaju, ovaj ugovor će omogućiti lakše, jednostavnije poslovanje naših građana u Republici Austriji, stimulisati ulaganja austrijskih firmi i građana i kompanija u Srbiji. Mislim da smo zaista na ovaj način stvorili uslove za kvalitetniju saradnju između dve zemlje. Ja bih samo kratko još rekla koliko je Austrija kao partner Srbije važna. Znači, ona je značajan ekonomski partner, posebno je značajna od 2000. godine. Ubedljivo je prva na listi stranih investitora. Dakle, od 2000. godine uloženo je kroz strane direktne investicije od strane Austrije oko 2 milijarde evra. Posebno želim da napomenem da u periodu krize, dakle prošle godine, takođe je došlo do stranih direktnih investicija u iznosu od 234 miliona evra. U Srbiji radi oko 280 predstavništva austrijskih firmi, banaka i one su stvarno oslonac razvoju Srbije.